Uvek ću ja biti najgora. Voditeljka Ivana Šopić je podelila sa zadrugarima rezultate ankete za najbezobrazniju zadrugarku. Ivana je neko vreme držala zadrugare okupljene oko crnog stola u neizvesnosti, a na prvom mestu našla se Anđela Đuričić. Na vaše veliko iznenađenje, najbezobraznija osoba je Anđela. Priznajte da ste makar na sekund pomislili da je neko drugi, otkrila je voditeljka. Da Zvezdan bude diskvalifikovan iz ovog učešća, gledaoci bi i dalje glasali na svim najgorim anketama. Ja ću za njih uvek biti najgora. Mislim da bi se na svim negativnim anketama osvojila prvo mesto. Ja sam uvek najgora i ja sam se pomirila sa tom titulom. Imam takav stav i ne bežim od toga, ali ove godine je to sve dodatno pojačano. Jeste, bezobrazna sam. Mislim da generalno nemam najbezobraznije postupke. Ja sam takva, Bože moj, to je sve zbog onoga što se dešava, rekla je Anđela. Ti si uradila najbezobrazniju stvar, rekla je Šopićka. Da Zvezdan bude diskvalifikovan iz ovog učešća, Anđela zagrmela pošto je proglašena za najbezobrazniju.